da se prošetamo. Ajde, ideš sa mnom, sve će, šta, nema šta, sad trčeš, spavamo ka svaki put do sad. Sve okej, okay, ajde. Ha? Ne ide mi se. E, aj nemoj da mi jedeš govna ovdje, da ja, ne ideš ti mene, da, me ti meni ima da udovoljavaš ono hvala sve što sam ja udovolio tebi. Hvala znači ti meni čini sad usluge. Sada. Ne. Hvala što si me nahranio. Ne, pa šta ti kažem više? Posle svega, sad da malo olakšaj ti meni. Ako ja činim zadovoljstvo, činim i meni i tebi, gledam da nam ugodim, jebote život, ti meni sad ideš u kontru. Šta da ti olakšam? Ti pa ne, nego ideš mi u kontru. Teško ti je da ideš sam u izolaciju, pa ti da ti ja olakšam. Da te ne bi joj, malo mi je živaca za tebe ostalo, bolje da izađem. Jer bolje tako ću da završim naš odnos, pa to je boleština teška. Pa završi ga da mi svane više. Jebote, gledam da olakšam i meni i tebi, da budeš s nama, da budemo zajedno, da bude sve. I ona mi sad opet kontru, sad mi se kaže ne ide. Jao, majko, Božja, šta je ovo? Hajde šta, idemo jedan krug. Hajde, ako ti se šeta. Jedan krug samo da okrenemo. Hajde, da možda udovoljiš u pičku, mater. No, ne nervoj, ti si mnogo, brate, ne nervoj. Bre, opusti se. Ne mogu da udovoljim, jebote, hoću. Ne možeš, i tako je, i neće se to promeniti. Što su ove žene, majko, ove boleština teška, druže. Mi te ga prešli. Neću da se nadviram, više super je sve. Šta me briga, ako, baj, stilo. Dobio si sve što treba. Hvala Bogu. Te vrao. Ćao. Da. Napunilo ti to baterije. Mirno dobro mi je, vidio sam sliku brata svoga, vidio sam. Brate, bre. Ja, stilo. Si lud. To je najbitnije. Sad laganice. Maj, stilo. 67 dana burazeru. Super, doješ malo, da. Bože zdravlja. Brate, jebi ga, neke stvari nisam. Brate, ja sam neko ko je šarulja teška. Ja sam, brate, kad nisam u vezi, ti ne znaš što radi ga. Ja, brate, ja sam beton. Znači, kao ono kad poređa komandant sve. To stoji, znaš ti što radim. Ja, otres. To kidam, brate, ali jebi ga, zajebem se tako. Čim uđe malo, čim se zaljubim, ja sam empatičan. Ja isto se brinem, nemoj da se nekom ne desi nešto, da neko kako će neko živ, kako će neko, šta će neko. Te bra, i onda čim ti upadnem u to, kad bi bio površno ovako. Jesi vidio mene u odnosu? Jedne godine ću doći, revanširat ću se, jebi ga. Dam ti bubrege, oči, evo ti idu pičku, mate. Ne vredi takve. A kad sam solo? Tebi samo zajebano što si ovo za ženu. Da, ali te vra. Poteđe si ženu. Gledaj, to bi svakako.